dobro. Dakle, nejasan Vučić je model privrednog rasta, kaže danas. I tako dalje, tako dalje. Ajmo, znači, naravno da ćemo da pričamo, gospodin Dušan Janić, profesor, doktor, dakle čovjek koga ja sa velikim uvažavanjem pozivam i on često dolazi. Često dolazi zato što ima što da kaže, a iz svog ugla mi možemo da kažemo da to se nama dopada ili ne, to se meni ne dopada, imam neko drugačije, imam neko sopstveno mišljenje i to jeste važno. Da vi imate vaše mišljenje o svemu, naravno, koje gradite tako što gledate razne informacije, skupljate, pa pametan čovjek onda može nešto da zaključi. A ako još znate da čitate i ona veština čitanja između redova, često to mnogo više može čovjek da pročita i da sazna, nego kada čita samo redove, onda ste, brate, u prednosti. Ali, kažem još jednom, ova malo duža najava je zbog toga da se pripremite i da se javite, da uzmete učešće u ovoj priči i znate pravilo. Svi imaju pravo na sopstveno mišljenje i niko nema pravo da to isto mišljenje natura nekom drugom. Odnosno, nećemo nikoga da u tom smislu ni omalovažavamo, ni da vređemo, o kome god da budete pričali, o kome god da se radi. A s druge strane, kažem još jednom, sve možete da kažete. Ajmo sad ovako, gospodine Janiću, dogovorili smo se da ćemo nastaviti priču za dva dana. Šta se od onog dana kad ste bili prekjuče do sada dogodilo? Bio je taj maratonski ekspoze, čak skraćen malo na 6 sati. Da. Pa dobro, i rasprava u Skupštini, očigledno smo bili optimisti da će se danas završiti. A završit će se u toku dana i glasanje. Jer hoće, jel? Da, i mislim da je sada, s obzirom da se juče čulo, prekjuče se čuo ekspoze, juče se čulo mišljenje svih i oni koji podržavaju, govorimo o poslaničkim grupama, i oni koji ne podržavaju program i vladu. Tako da je jasno, u toku dana će biti rasprave sa 80-ak poslanika. Ovo jeste prilika da se premijeru kaže da koliko god je tekst veliki ili veći, nije praksa da bude ovako dugi ekspoze, ali objektivno ovaj ekspoze je program delovanja vlade. Znači, tog staništa... Koji gledate na taj program? To, kažem, ne treba meriti stranice. Pa to je pre svega program kontinuiteta. Dakle, Vučić je zadovoljan onim što je radio i on to i ne krije i on hoće to da nastavi. I onda kad pogledate taj program, počnemo u detalje, i kad pogledate personalni sastav vlade, to je to. Izvinjam, samo moram da ne zaboravim, samo zbog toga. Ova vlada koja je ovako predložena, je li to to ili postoji šansa da se nešto kasnije malo to proširi, suzi? Ja mislim da čitajući program, to je to. I to je model ljudi koji mogu da budu u takvoj vladi. I drugo, tu je pre svega teret na premijeru. To se pokazalo. Ne samo zato što je, da kažem, pravila rada poslanika to predviđa za ovu skupštinu da može samo mandatar da predstavlja, ne mogu drugi, ali generalno to je Vučićeva vlada i to je Vučićeva politika, a to je ono što smo mi govorili još kad su bili izbori. Ovaj parlament je parlament alibi. Šta god hoćete da uradite, možete da uradite ako imate dovoljno veštine da tih 40 poslanika prebacujete levo-desno, a da ih ne dovedete u situaciju da vas ucenjuju, govorimo o socijalistima i drugima, jer 40 poslanika može, to je dosta velika, ozbiljna većina, ali oni kad bi promenili stranu, vlada pada. Drugo, to je alibi sa stanovišta programa, jer ovaj program se može primeniti i u sadašnjim uslovima, odnosno Ustavu, ali, Boga mi, negdje će morati da se gazi i preko Ustava. Jel mora? Morat će negdje da se gazi. Tako da, evo, sada idem na primjer, na sadržaj programa, neću dugo. Premijer je želeo da tu istakne 4 oblasti. Znači, makroekonomiju, finansije, privredu, poljoprivredu i obrazovanje. To su neki prioriteti kako ih je on poređao. Naravno, unutar onoga privrede ima mnogo toga i makroekonomija, ali finansijska stabilnost, smanjivanje i dalje deficita budžetskog i naravno zapošljavanje. E sad tu imate problem. Imate mere štednje,
i mere zapošljavanja, to teško da ide. Jer zapošljavanje podrazumeva potrošnju. Mi smo zemlja u kojoj može da uspeva, naravno, i velike preduzeća, ali pre svega mala srednja preduzeća, pre svega u oblastima usluga, naravno poljoprivrede o kojoj se tačno govori, koja je bila zanemarena i to bi pohvalio odmah. Eto, jako važno da je došla tako visoko. Može dosta i u obliku oblasti obrazovanja, da se i zaposli ljudi, jer vidite, ne može sve da bude na državnom budžetu. Trend je u svetu da skoro 80%, neće u Srbiji moći odmah, smo siromašni, ali 80% školstva su privatni. A državno školstvo ostaje samo za izuzetne slučajeve, kao što je u našem slučaju nerazvijena područja, jedan deo stanovništva koji ne može da radi, i to za onaj nivo, da kažemo, obaveznog ili zakonom obavezanog obrazovanja. Ako kažete da osmogodišnja škola obavezna za sve, onda morate to da obezbedite. Dakle, i zbog toga je obrazovanje došlo na viši nivo. Ono što u ekspozeu nema, a čega je premijer svestan i što jeste posao vlade, a što može da obori ovu vladu, to je sad jasno, to se videlo iz jučerašnje nervoze, to su ta pitanja regiona, pitanja, pa to su ta iskušenja pre svega Bosne i Hercegovine. Hrvatska je jedna tenzija po meni koja je proizvod, ajde da kažemo, uzavrelih izbornih strasti i u Hrvatskoj i ovde, nasleđeni problema i mržnji, i to se neće lako, i stalno se prave nove, i to se jednostavno ne može politikom popraviti, može se politikom pokvariti, kao što se kvarilo i 41. i 90. Ali Hrvatska ovde više shvatite kao teg Evropske unije i NATO, a da pritisne Bosnu i Hercegovinu ako Srbija uleti u taj konflikt, u konflikt sa Hrvatskom. Dakle, Srbija mora da beže iz sukoba sa Hrvatskom i da jača i sebe samu i naravno da razčišćava poziciju u Republici Srpskoj. Republika Srpska udara o vrata beogradskoj vladi. Beograd je garant Dejtonskog sporazuma, odnosi u Republici Srpskoj nisu popravljeni. Počeo je dobar trend prošle godine do negde novembra, onda je zaustavljen. Sad dolaze tamo lokalni izbori. Ne bojte se, niko se neće tući za lokalne izbore, ali mislim da oni ulaze u novu fragmentaciju vlasti, u novu žešću podelu između predsjednika Dodika i ostatka sveta. Beograd ima tu svoj deo zasluga. Tako da, to je jedan problem. Drugi problem je Kosovo. Treći problem je globalan. Migranti, znači Turska, koja nas zasipa migrantima, ali i Turska koja ima moć da u sred Novog Pazara napravi podršku Erdoganu i da to uključi sve parlamentarne stranke. Dakle, Turska je direktno u vladi Aleksandra Vučića. A Erdogan sigurno neće prezati, on je takav, on je autoritarac. Ostalo, valjda, to je jedini model vladanja u ovim društvima koji su bili po Turcima. A on neće prezati, što smo videli u Pazaru i svuda, da realizuje ono što je masa organizovana došla da viče, ti si Bog naredi, umrećemo. On je u problemima. On će nam doći glave i u još jednoj stvari, jer očigledno nemamo samostalnu poziciju u odnosu na njega. A njegova trgovina sa Putinom je jedino moguća u oblasti gasovoda. A kao što vidite, on ga usmerava tamo gde je više, naravno, njemu odgovara i gde više odgovara. Ne, ne. A mi smo, ja mislim, već mrtvo more, to što je neko poverovao. Znači, nama ostaje da završimo naš magistralni gasovod, MG9 do granice i 10 do granice Bugarske i da preko njega prevozimo šta je nama stalo. Ovo da li će biti južni tok, to bi bilo samo ako, o što mi zovemo južni tok, ako bi se jednog dana Evropska unija i Rusija direktno dogovorili da spoje projekt južni tok i Nabuko. To se
u ovim okolnostima da Evropska unija ulazi s Turskom u sukob, neće dovoljiti. Dakle, da završim, i to je novi problem. Nećemo imati sad samo problem s Evropskom unijom oko odnosa prema Rusiji, nego i prema Turskoj. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, ja sam Milojka sa Uba Nešo. Htela sam da vam se zahvalim u vezi onoga postupka što sam vam pričala. Sad je malo to nešto pokrenulo uz vašu pomoć, u vezi onih para, mnogo novca što se radi. Da, sećam se. Ja se sećate? Hvala vam puno, sad je to malo krenulo i nadam se da će biti završeno. Eto, draga gospođo, ono što smo mogli da učinimo, mi ovde kao mediji, mi smo učinili. Dobili ste šansu, rekli ste da imate problem, rekli ste o čemu se radi. Da, hvala vam, drago mi da se to pokrenulo. Hvala Nešo, prijatan dan. Hvala vama puno što ste, eto, tako se javili samo, meni tu kažem samo zbog ovoga, vama to mnogo znači. Tu smo, pa mi, ja mislim da pravi servis i ovakvog tipa i treba da bude ovako koncipiran. Eto ono što sam vam savjetao, mi ćemo sve da učinimo da vam pomognemo, a vi sve učinite da zajedno, ovo je dvosmerna ulica, znate, ovde sedimo nas dvojice za ovim skromnim stolom, tu negde tamo gde god da ste, dobrodošli ste i nadam se da smo i mi dobrodošli u vašoj kući. Nastavljamo našu priču, ali ja bih voleo sada da pogledamo jednu reportažu od 3 minuta, ako se slažete, gospodine Janjiću, da vidimo kako to sada izgleda, kako izgleda ta atmosfera u Skupštini. Samo ovaj detalj da iskoristim. E, to je sada taj nivo do koga vi ne možete zaključiti da li dolazi ova ekspoze i kada će mere vlade, koje nisu sporne, koje su reformske i tako dalje, dati rezultat da mi, obični građani, vidimo neposredni napredak, bilo u pojačavanju administrativnih procedura. Dobro, u najavije i povećanje penzija i plate do nove godine. Nije vam to napredak, znate, ako se plate i penzije povećavaju, a, na primjer, moja plata je išla sa 133 hiljade na 83 u nauci. Pa ti povećan 3 hiljade. Pa nema šanse da stigne na 133 za narednih 10 godina, a neko možda izdrži. Zato što su ovo mere takve su. I to premijer ne krije. Znači, ovo su mere štednje, zatezanje kaiša za većinu i onda kad se aktiviraju projekti da bude novac. Verovatno, i to je sad sugestija, da će odvojiti neki fondovi gde bi se reagovalo, kažu da će to raditi Dejanović kao vladi, na ove izuzetne krizne socijalne situacije. Da ne mislite da vaš voditelj pliva u parama, odmah ću vam reći ovako javno, 37.000 od novembra meseca se zove nešto što se zove penzija, minus 3.000 mere, dakle, je li tako, podrške oporavku naše zemlje, te tako to ispadne 34.000 podeljeno sa 2, jednako 17.000 dva puta mesečno. Eto, javno rekoh, da znate kako stoje tu stvar. Tako stoje stvar. Tako je. Ja bih mnogo volio da imam ti 133, gospodine Janjiću. Nemam ih ni ja već 5 godina. Samo kažem, ne žalim se, obožavam ovaj posao, ne želim da se žali pa da mi gospod Bog usliši molbu pa da ostane bez posla. I to mi se desilo u životu. Ja sam kuko, kako imam 13 emisija nedeljno, a onda me počistili za RTS-a, kažu, nemaš ti veze s mozgom, ti si tehnološki višak. Ne želim se ponovo, kažem, samo kažem, eto da znate kako stoje stvari. Svi smo u toj priči i ne želim se, jedva čekam da mi se vratite moje 3.000. Kad krenu se vraćate 3.000, onda smo na dobrom putu i to nije nikakva demagogija, to zaista jeste tako. 2 dinara da se vrati, gospodin Janjić, puta veliki broj, puta 1,5 milijuna ljudi, to je već neka cifra. Dobro. Telefon, izvolite. Izvolite. Alo, dobro jutro ili dobar dan? Dobar dan za mene, za vas. Gospodine Nešo, ovde je Zlata koja se javljala, htjela sam gospodina Glavaša, ali nažalost ga ne dobi. A što sada da vam radim? Čovjek otrčao, rešavaju nešto povodom izbjeglica na tom nivou. Gradonačelnik, čelni ljudi u tom smislu koji su zadržani za tu priču i moraju da otrči. Da, htjela sam da samo kažem, gospodine Nešo, htjela sam da kažem, ja sam više puta se javljala, ali nisam vas ni mogla da dobijem, nego stanujem u Medaku 2, to znači na Voždovcu. Ajte, sačuvajte to, ovako vas molim, pričamo o nečemu, pozvodom drugom, sačuvajte to tamo, ostavite broj telefona, daću
Darku Glavašu. Molim vas. Ostavite samo broj telefona našoj vojnoj režiji. Imaćete priliku da budete. On će vas pozvati. Pa mu svi kažete. Ali vi ste, gospodine Nešo, jedan najbolji voditelj i nek vas čuvaju. Ko da me čuva? Pa, svi koji vi ste jako... Vi nama uvek pametno govorite. A ovo za to, za prijavštinu, za to sve... Jedino može moja žena i deca da me čuvaju. Ja da u to verujem. Sve ostalo, nemojte da... Ko vas čuva, ajte. Hvala vam na željama, u svakom slučaju, da se ne rasplinjemo. Hvala vam puno i ostavite broj telefona, bit ćete kontaktirani u tom smislu. Vraćamo se našim pričama. Hteo sam da pogledamo reportaž. Može? Sažete se. Dakle, da pogledamo poslanicu u Skupštini reportaža broj 6. Dava se višednevna debata o novom Vučićevom kabinetu. Već do kraja godine mandatar najavljuje bolje dane za zaposlene u zdravstvu i prosveti. Svestan kaže da ljudi u Srbiji sada ne žive bogato. Od problema niko ne beži. I što kad kažemo da postoji problem, to zaista doživljavamo kao izazov. I to hoćemo da rešimo i te stvari rešavamo. I ja znam da možete da navedete bezbroj problema, naveo bih ja, ako bi to bilo moguće, a nije, i više od bezbroj. Ali bar neke od tih problema smo rešavali i rešavamo i neke smo rešili. Ako ništa, i na današnji dan imamo suficit u budžetu Republike Srbije. Drugog dana rasprave poslanici Demokratske stranke pokreta Dosta je bilo i Socijaldemokratske stranke vratili su se u skupštinsku salu. Kritikovali su program mandatara i pitali ga zašto vlada nije formirana ranije. Šta se čekalo? Zašto je bilo potrebno toliko vremena da dobijemo predlog o sastavu vlade i program te vlade? Ne znam šta je to toliko strašno, jer smo sve vaše vlade čekali mnogo više i mnogo duže, do poslednjeg trenutka. Čekali smo ih dotle i do tih granica, da podsjetit ću neke ovde, da su dolazili i molili i iz neke druge stranke i iz vaše stranke, molili nas još kada smo bili u onoj zgradi Narodne skupštine, da vam pustimo da izglasate vladu do ponoći, pošto će država morati da ide na privremeno finansiranje. Zar je moguće, gospodine Vučiću, da državi koju vi vodite, radnici u stranim firmama nose pelene na radnom mestu da ne bi prekidali rad i na kratko izašli u toalet? Nigde se to nije dogodilo. Izmislili ste na licu mesta, kao i jedna novina koja je to objavila. I sindikati iz te kompanije znaju da je laž. Ali šta vas briga, lepo vam zvuči. A šta je smisao toga što ste vi rekli? Ajde vidimo šta je smisao toga što ste vi rekli. Smisao toga što ste vi rekli, prvo, aj nemoj da radite. Drugo, ja sam tu da vas zaštitim, jer mi kad dođemo na vlast, padaće pare s neba, pošto nećemo da imamo strane investitore. Meni je žao što mi nismo uspeli da se dogovorimo. Ne oko toga da LDP bude u vladi. Jeste se dogovarali? Ili da ja zauzmem neko mesto ministara koje danas predlažete. Što nismo uspeli kao društvo da se dogovorimo oko načina na koji ćemo zajedno odgovoriti na te ključne probleme. Šta ćemo uraditi sa tim Gordijevim čvorom Kosova? Jedino rešenje trenutno koje bi preseklo Gordijev čvor, da mi to otvoreno kažemo našem narodu i našim građanima, bilo bi da vlada učini priznanje Kosova. Vlada to ne može, vlada to neće. Mi sa tim ljudima moramo da razgovaramo. Mi sa tim ljudima moramo da tražimo rešenja u budućnosti. Onaj ko ne želi da traži rešenja i onaj ko ne želi da razgovara, taj ne može da razume dobro kakva je budućnost Srbije. Nisam imao pojma da Čedomir Jovanović ovoliko želi da bude ministar i da uđe u ovu vladu. Da mi je to rekao Čedomir Jovanović, ja bi zaista potražio Aleksandra Vučića, na koji način, našao bi ga valjda nekako, i zamolio ga da uzme Čedu Jovanovića u vladu. Lider radikala komentariše i predsjedničke izbore. Povući će se, kaže, iz te trke ukoliko se ispita imovinska karta predsjednika Tomislava Nikolića. Pre svega oko fondacije gospođe Nikolić, ona je uglavnom finansirana donacijama. Uveren sam da je na potpuno čist način sve urađeno. Što se tiče predsjedničkih izbora, kandidovat ćete se vi, gospodine Šešelj, baš onako kako ja neću. I to obojica znamo. Tako da to što je rekao da neće da se kandiduje, to mačko rep, obesite, kandidovat će se i tekako.
Žestoka polemika mandatara sa Bojanom Pajtićem. Nikada nisam postavio ženu, niti moja žena nikada bila direktor, ali zato ćemo glasati o tome da direktor gimnazije u kojoj je išao sin gospodina Vučića postane ministar prosvete. Moja žena nije bila direktor, ali zato gospođa Kori Udovički neće više biti ministarka jer nije branila kuma gospodina Vučića, ali će biti gospođa Ana Brnabić koja je u aferi reketiranja stranih investitora branila kuma Aleksandra Vučića. Nikada nisam video gospodina Šačevića pre toga. Moj sin je bio vrlo dobar đak. Čak nije ni odličan da možete da kažete da sam nešto plaćao ili da mi je bilo potrebno. Napali ste dete koje je išlo pošteno u školu, završilo pošteno, bez jedne poklonjene ocene. I nije vas stidi sramota. Nije vas stidi sramota. Vi ste opasni ljudi, tačno kako je Dučić rekao, samo za neke gde je možda i pogrešio. Vi ste opasni ljudi samo zato što nikakvog stida nemate. Nikakvog ni stida, ni obraza nemate. Mislili ste da ću da pobegnem od vaših priča? O reketiranju, izmišljenim razgovorima, kad ste pozvani na poligraf, ne smete da se pojavite. Bežte noge, pobeći ću vam. Pobeći ću svuda. Zato što znate da nikad ništa istinito u životu niste rekli. Je li to u pitanju? Pa moje dete krivo. Sram te bilo. U danu za glasanje novu vladu podržaće više od 160 parlamentaraca. Novinari me zovu, ali ja neću da idem tamo, šalju mi poruke. Kako ću sada ja da glasam za damu koja je predstavnik LGBT populacije? Jedinstvena Srbija, ja lično, nemamo ništa protiv tih ljudi. Neka oni, ako su stručni, neka vode određene resore. Gospodine Vučiću, vama se obraćam. I vi mnogo što šta u životu niste voljeli, a ste prihvatili, tako? A o Ustavu će se, kaže mandatar, glasati i odlučivati tek kada bude postojalo puno jedinstvo i saglasnost svih političkih subjekata. E pa dobro, ajde dali smo na šlagvort. Došli smo do Ustava. Da, to je ono jedno od pitanja koje jedno se nije spominjalo tako u ekspozeu, ali naravno da ono lebdi. Iz dva razloga. Prvo što su pripreme kroz onu raspravu o promjenama političkog sistema koju je vodio Babić iz SNS-a, mislim rukovodio, završene. Drugo što piše u akcijnom planu za pregovore o poglavlju 23-24 da će se Ustav promeniti do kraja 2017. godine. Dakle, to je normalno da to izaziva iz tog stanovišta provocira. Drugo, znate kako kod nas se sve gleda kroz izbore. I onda je prva kalkulacija da to Vučić čuva kao rezervu da zbog promjena Ustava ima drugačiji izbor predsjednika u parlamentu, a ne na generalnim izborima. Otuda i ova polemika i poruka Šešelju koju ste vidjeli. Da. To je poruka, mada Šešelj nije govorio o predsjedničkim izborima, govorio je o predsjedniku. Tako dobro. Da je to tema, ali Ustav je zaista onakav kakav je. Prvo nije Sveto pismo, što misli i premijer rekao ili neko je rekao. Može se menja u savremenim društvima. Ustav izgleda potpuno drugačije od onako kakav je Ustav Srbije 2006. koji je zaista oktrojisan u dogovoru Koštunica Tadić. Nije to uopšte to podmetanje da je to zbog Kosova i preambule. Savremeni ustavi uopšte nemaju preambulu. Ali ovaj može to da ostavi jer preambula je, to ljudi ne razumeju. To je politička deklaracija koja pravno ne obavezuje. Šta je god doćete, vi stavite u preambulu, a poslije niste podržali ustavu. To su radili Tadić i Koštunica. Prikrili su svoju, i to je rečeno jučer, više ne znam ko je rekao, mislim premijer i još neki, prikrili su svoju lošu politiku prema Kosovu i faktički, da, time zamazali oči narodu, a ono proglasio nezavisnost i time oni misle su odbrane. I onda su uzeli onu deklaraciju o takozvanoj vojnoj neutralnosti, a u stvari njom su radili isto ono što je Erdogan sad što radi. Kad su bili u velikoj opasnosti, pa su mnogo obećavali Kosovu, obećavali prvo Zapadu će biti konstruktivni, pa onda pre svega Tadić. Pa kad onda nisu to mogli, Americi, i nisu hteli, nisu smeli, onda su pobegli, pokušali je pobegnu kod Putina i onda je ta deklaracija. Dakle, Ustav je ozbiljna tema i ja verujem da će se ostvariti ono što je premijer rekao. To zaista zaslužuje
ne nagodbu u parlamentu, onda je to loše. To zaista zaslužuje ozbiljnu raspravu s građanima. Jer referendum? Referendum je zablokirao stvari. Ja govorim o nečem drugom. Ako taj ustav zaista ne napravi jedan katalog potreba i ako on, na primjer, ne deblokira pitanje zaštite privatne imovine ili, na primjer, on ne stavi branu monopolima da privatnici pljačkaju nacionalne resurse, onda ćete vi imati tajkunizaciju. On je toliko životno važan da to kosovsko pitanje, koje je takođe važno, ali je političko, emotivno, etničko, se namerno izbacuje u prvi plan da se ne bi govorilo o tome da li Ustav treba da drugačije opredeli život ove zemlje. Negde smo pročitali naslov, kaže da ekspoze premijera nije bio, kako ono, to u Šešelj započeo, nije bio kao koherentan programski i tako dalje. Kaže, danas nejasan Vučić je model, dobro, ovde privrednog rasta. Ma jasan. Pazite, jasan, on je ono što je rečeno. Ono što u savremenom svetu sad jedino moguće, vlada nije tu da pravi teorije i modele. Vlada je da primenjuje mere koje mogu da unaprede stanje, to znači da prođe. Ovde nije korektan nastup. Pa nije korektan, nije promišljen do kraja, a verovatno je parafraza ono što je Šešelj govorio. Šešelj je više teo da isprovocira, tu nema politike u smislu ideološkog sistema, to doba je prošlo. Ovo je ekspoze kakav su i svi drugi u svetu sada, a to je mešavina neoliberalizma. Ima nekih mera, pa to je i sam, mislim, Šešelj rekao na kraju, socijalne države, jer morate, ako imate male penzije, morate uvesti neke mehanizme redistribucije, ovo što sad najavljuje premijer, povećanje, to mora iz neke preraspodele. Onda ovo oslanjanje na kooperative, to je jedna čista mera socijaldemokratsko-zelenih, to nije nikad bila mera konzervativnih partija, znači to je jedna kombinacija mogućih mera da bi se stanje popravilo, a Ustav je nešto drugo. Ustav u stvari određuje taj pravac. Kad se donosi Ustav, mora se kaže, hoćemo li da imamo tajkunizaciju i masu siromašnih ili nećemo, da imamo društvo jakog srednjeg sloja, svejedno koga vode, socijaldemokrati, konzervativci, rusofili, amerikanofili, srbofili, ali onda je srednji sloj. Kad je srednji sloj, onda se znaš koji je to paket mera i tako dalje i tako dalje. Ajte vi sad, ako ste imali strpljenja, izvolite. Halo? Grine ovde. Meni je žao samo gospodina Vučića zato što još pre nego što je sad postao ponovo premijer, trebao je da uzme, da popiše imovinu svih ljudi koji su ušli i pre u vladu i sada. Mi vrlo dobro znamo novosađeni ko je Maja Gojković. Mi znamo da je ona iz advokatske porodice, ali znamo šta je imala pre nego što je bila to što jeste, a znamo i šta ima sada. Ajde, šta je imala, šta ima sada? Znamo za Igora Mirovića. Ajde, recite mi za Maju Gojković, čekajte polako, polako. Šta je Maja imala pre, a šta ima sada? Maja imala stan gde je stanovala od roditelja i jedan stan gde je majka stanovala. Dobro, a šta sad ima? A sad ima i svoje taksise i bolje da ne pričam šta. Igor ima pola Grbavice. Nemojte, ajte konkretno, ba nemojte tako. Pa ja vam govorim šta. Pa recite šta ima sada, šta ima ona sada? Ima svoje organizovane taksiste, ne znam koliko kola što to. A šta je uradila sa autobuskom stanicom našom? Pa to nije njeno. Pa nije njeno, ali ona nas je nakazila za tu autobusku stanicu. To je druga priča, gospođo, pričamo o imovini Maje Gojković. Sad ste malo skrenuli sa te teme, a to vas pitam konkretno. Pa jeste, pa šta vi mislite da ona nije dobila neku procenu? To je nije znala da radi posao. To je to uradila. To je nešto drugo. Znam za Toškovića, njegova supruga je radila sa mnom. Stanovali u 35 kvadrati i sad imaju, od kad je suprug u naprednoj stanici nekoliko kuća. Aha. Sa mnom je sedao u kancelariji. Aha. A vi ste ljuti? Znam Igora Mirovića koji je došao iz Srbije, nije imao ništa. Sad ne znam koliko kuća ima na moru i ovde na Grbavici.
Hoćete da vam kažem da ste treba nama, moje porodice, vrati 103 jutra poljoprivrednog zemljišta. A ne, ništa protiv što pričate ovo. Samo nekako nemamo tu dokumentaciju. Bilo, ne možemo da to prijemo zdravo za gotovo. Ja sam čuo da on ima, da nema. Sad ima svašta, ima autobusku stanicu, nema. Pre toga nije imao ništa, ni moped, ni trotinet. Takve priče teško da mogu da budu validne i da možemo tako da ih shvatimo. Hvala vam u svakom slučaju što ste se javili. Kako vi vidite ovu vladu sada premijera Vučića? Zašto se nije uzela imovinsko stanje svih ljudi ušli u vladu? U redu, hvala vam. To ćemo da shvatimo kao poentu vaše priče. Da čujemo. Pa, obaveza je svakog u politici, pogotovo kad postanem, naprijed, član parlamenta, ili vlade da podnese izvešte u imovinskom stanju. Što znači da je, na primer, Maja Gojković već podnela, jer u njoj nije prvi mandat. Nije, ovo drugi. Znači, ona mora ponovo, sad kad je izabrana, ponovo da pokaže da li je bilo promjena ili nije. To važi za sve. Što se tiče pravne regulacije, to je u redu. A kada stvarno pogledate prijave, gledao sam neke prijave koje onda idu u javnost, one su javne dostupne, onda se vi prosto iznenadite kako su ti političari siromašni. Te stare lade, nemoj da verujete gde su ih našli, ajde se opet ne lažemo. U svim preporukama za poglavlje 24 i najnovije koje je Savet Evrope vratio nama taj akcioni plan, i naredio, vratio se više, ne igramo s korupcijom, da se korupcija mora zaustaviti, a smatra se da političar, ako je dobio pare, na primjer, zato što je neko privatizovao nešto ili uradio neki posao da je to korupcija, a možda i kod nas i krivično delo, i tu moramo da uradimo mnogo stvari. Dakle, mislim da svi mi znamo da biti u politici je biznis. Biznis, govorim biti u policiji, biti na vlasti. Biznis. Ne biti na vlasti, verujte, to je katastrofa. To je katastrofa. Dakle, promjene moraju da počnu mnogo sektora, ja ću reći nekoliko. Zakon o finansiranju političke aktivnosti ništa ne valja. On je smišljen da bi bilo korupcije. A je ta? Naprimjer, ko želi da podrži neku stranku, može maksimalno godišnje da 6.000 evra, a to je veliki novac za neku i to ne možeš ni da nabavite. A, na primjer, zna se da jedna kampanja košta 500.000 evra, a imamo svake dve godine izbore. Drugo, imate takve ograničenja. Na primjer, ne može da se daju neograničeno privatna sredstva, pa ako je neko lud ili neko voli humanitarnu organizaciju, političku stranku, neku ličnost, njegovu kampanju, što ne da koliko hoće. Što mu mi ograničamo? Ali može da se uzime iz javnih preduzeća, nema zabrane. Pa nema. Pogledajte zakon o finansiranju političkih aktivnosti. A da ne kažem još kakve su restrikcije kod prijavljivanja za izbore, polaganje garancije za one koji nisu na vlasti. To ide od pre Vučića. To je Tadić o zakone. To su njegovi zakone. Pa onda njegovi prijatelji su preregistrovali stranke. Niko od njih nije prošao onu proceduru 10.000. Potpisa to vam znači nekdo oko 100.000 evra da bi se stranka samo registrovala. Tak se državi i ostalo. Dakle, ogromno skup biznis, a nigde kao nema para, pa odakle njima život. Drugo, plate male, ja sam protiv toga. Verujte, plata premijera u ovakvoj zemlji ne sme da bude mala. On radi najteži mogući posao. I na našu sirotinju, to je negde oko 10.000 evra. Svaki direktor ima više. 10.000 evra. To je deluje ogromno. Ali izvinite, on mora i da položi nešto. Pa, Boga mi, ako propadne, pa to normalno uređeni društvima. Ne možete biti blagajnik u Francuskoj da niste dali polog mesečnog depozit, mesečni promet u blagajni. Posle šta ukradete, to je stvar vlasnika. Dakle, moramo menjati pravila jer ovako će ispasti da smo svi ljudi živi, lopovi, prevaranti, a u stvari radi se o zloupotrebi u najvećem broju slučaja vlasti na raznim nivoima da bi se pokrivali neke, verujte, nekad i elementarne potrebe funkcionisanja stranaka, a sve bi se to moglo platiti da imamo normalno zakonodavstvo. E, dobro. Staćemo ovde za sekund da bi čuli vas. Izvolite. Vas slušamo.
Vesna je kraj telefona. Ja pozdravljam vašeg gosta i sve čestitke što ste doveli takvog gospodina koji na vrlo jasan, korektan i upečatljiv način govori o svim važnim pitanjima vezano i za parlament i za neke druge spoljne stvari koje su vezane i za našu zemlju. Ja sam se javila u vaš program da postavim pitanje, dovezat ću se na ovaj govor gospodina o zloupotrebi. Bila sam angažovana kao novinar u vreme predsjedničkih izbora 2003. godine. Do dana današnjeg nisam plaćena. Postavila sam pitanje Agenciji za borbu protiv korupcije, dobila sam odgovor da retroaktivno ne mogu biti kažnjeni te tri stranke, odnosno koalicija koja je bila u pitanju. I vrlo se slažem sa razmišljanjem gospodina, tako da ne znam kako je to moguće ako ne platite račun, morate platiti sa kamatom, a ja moju platu ne mogu da dobijem obzirom da sam sama sebi plaćam i staž i doprinose. I drugo pitanje, opet je vezano za zakon. Na osnovu čega? Postavila sam pitanje Ministarstvu financija, dobila sam odgovor, samo da se ogradim. Molim vas, gospodine, recite mi, po kom zakonu funkcionišu zalagaonice u zemlji Srbiji? Ako je jedino dozvoljeno da novac može da pozajmljuje Narodna banka Srbije. Aha. Kako je onda moguće da firme budu registrovane, da se narod, da kažem, na sebe, na svoju muku oslanja, daje zlato i ostaje bez toga i pritom doživljava ucene? Hvala najlepše i želim vam puno uspeha. Draga Vesna, hvala vama što ste se javili. Vrlo korektno s vaše strane i neka ovo bude primjer i uzor kako jedno uključenje treba da izgleda. Hvala još jednom na tome, gospodine Janiću. Dva pitanja, jedno je vezano za evo, to baš, 2003. godine, ne znam koje su koalicije. Da. Ja, a drugo je za Loganoza. Oko prvo pitanje ne znam tačno koja je koalicija, ali ovo drugo mogu vam kažem iz mog iskustva. Ja vodim stranku, političku stranku Aktivna Srbija. Aktivna Srbija. Mi u ovom momentu dugujemo 4.000 evra ukupno i dugujemo baš jednom novinarke 24.000 dinara i dugujemo još jednom saradniku sa strane i dve štamparije. Dakle, to je mali dug kako ima drugi. A zašto dugujem? Zašto dugujem? Pa zato što se ovde stalno ponaša kao da stranka nije registrovana, da to nije jedno regularno preduzeće. Tu se umešala i Agencija za borbu protiv korupcije koja je tako iskomplikovala procedure da bi navodno bila važna. Pozivaju se na strane iskustva, verujte da to ne postoje. Pošto je uopšte haos u društvu, konkretno, oni su uveli da za izbore morate imati podračun. Poseban podračun. On ne veruje vama u startu, vi ste lopov. A da vi otvorite poseban podračun, verujte, treba takva dokumenta. Mi smo otvarali račun, a banka je bila... Račun, imamo podračun za izbore. Banka je bila vrlo efikasna. Vrlo efikasna. I otvorili smo ga dva dana pred izbore. Dobro. E sad kažete vi meni kako se može donacija tretirati koje mi sada naknadno skupljamo donacije za prošle izbore. Kako? Pa ne znam. A ne znam kako da ljudima isplatim sa opšteg računa jer su ljudi radili za kampanju. Pa evo ja molim gospodu iz agencija i dopis ćemo im poslati, ja mi objasnem tu njihovu matematiku kako. Ili šta da vam kažem, evo, za izbore 2012. To je neke vrste odgovora, gospođi, za ovaj direktan odgovor. Direktan odgovor. Zakonodavstvo je tako ispetljeno. Da stranke i kad bi želele, i kad bi imali pare, mogu da kasne. A on verovatno ne žele i najverovatniji nema para, onda kažu ovo su prošla potraživanja. Dakle, ne znam, tu treba vidjeti kakav je odnos bio, kakav je ugovor. Mi imamo ovde ugovore, račune, svako možda nam blokira račun, opšti račun. Opšti račun. Dakle, moram da kažem da zakonodavstvo, a piše u zahtevu Evropske unije. Ja da? Piše za poglavlje 24. Da se mora doneti novo zakonodavstvo o finansiranju stranaka, a to se tiče onda i kampanja, naravno. Verujte, tu je početak korupcije. Nije korupcija u strankama, kako se govori. U strankama nema para. Ako niste na vlasti, vidite, mi smo u jednom momentu pročulo se da ćemo kao biti u koaliciji sa SNS-om, Aktivna Srbija. Pa to je navalio i Kurta i Murta u stranku. Ja više nisam mogao da živim od ljudi. Sjećam se toga, gospodine. Kurta i Murta. Sad kad smo napravili popis, to je kao svakih izbora.
Svi su tražili zaposlenje, da, rešenje problema. Imali su svi rešenja, svi će ne znam da šta donesu, samo da ih ja prvo uguram u vlast. Onda će oni da kradu pa da mene daju. Pa da ljudi, pa otprilike. Pa što ste odbili to? Pa nemojte ga. Pa fenomenalna posla. Pa da, u mojim, da vam kažem, u mojim godinama, pa ja sam to govorio svojevremeno kad mi je nuđeno da uđem u onu vladu, nikad Rasim je bio manjinac, da sam ja pristao na tu logiku, ne bio ministar za manjine. Pa meni rečeno plata 450 maraka, a imaš, kaže, druge mogućnosti. Tadašnji potpredsednik, pa čoveče, Miroljube Labusu. Pa nisam ušao u politiku da kradem. Ja u tom momentu predavač Napolju, neka, 450 maraka, ministar Ljajić. Ali imate mogućnosti druge prirode. Druge, e pa ja ne znam da je koristim. E, to je druge mogućnosti. Velja rekao, to je ono kreduckanje. Kreduckanje, to? E pa da, ali za Velju je to normalno. Ali za normalna društva nije normalno. Nema drugih mogućnosti. A kako bi Evropska unija to njoj objasnili kreduckanje? Dok si ministar, nemaš živi privatni biznes. Svi oni imaju privatne firme. Aha. Ne smeš da imaš. Ma kakva baba, tetka, strina? Kakve fondacije? Pa dobro. Znači, nema. Ako Dragica napravi fondaciju pre i za borbu za kampanju, ima pravo da održava fondaciju, a ti gledaj da li je neko korumpiran. Ali ako ovaj postane predsjednik, ona napravi fondaciju, pa nemojte. Pa to je samo pod račun, o čemu je Šešelj potpuno pravo. Ja razumem Vučića, jer nije premijerovo. To radi ova famozna agencija za borbu protiv korupcije koja ne sme se oglasi. Onda uvate na tim, ne znam, a državni revizor, to da vam ne kažem, kad on počne da pravi reviziju, da li jedan račun potpisan ovako ili onako. Ja znam kad je, ali ovo vrlo odgovorno govorim, bio je neki projekt sa Ircima, 5 miliona evra. Dobro. Od toga 3 miliona išlo preko MUP-a, 2 miliona preko onoga Čiplića, to je bio ministar za manjine i ovo, i treba se napraviti strategiju za unapređenje manjinske politike. Dođe kraj, nema projekta, Irci potrošili, kažu, pare, ima 16.000 evra i mi im organizujemo i napravimo strategiju koja se vukla, naravno, to je ozbiljan posao, ona je konačno gotova, bit će predata vladi Vučićevoj, obaveza je da se usvoji strategija od Čiplića do Vučića. Znate koliko je to godina. A da vam ne kažem druge, da kad sam ja onda proverio šta je u Irskoj bilo, Boga mi je tu bilo i ministara i ministarskih žena koje su imale firme u Irskoj. Dakle, postoji razmjer podataka za lagaonice. Ne može se otvoriti bez saglasnosti Narodne banke. Narodna banka. A kako ona kaže, kako ovaj da se, kada jedino Narodna banka Srbije može da... Pa prenela. Prenela ovlašćenja. Da, može, a to znači da ima kontrolu i tu sad dolazimo kod problema. Ajde sad ovako, da pitam režiju, ako pustim Automoto Savez Srbije sada izvešte, koliko nam još ostaje vremena posle toga? Znači, ako pustimo sad prilog Automoto Savez, koliko nam ostaje još vremena za gospodina Janića u studiju? Sam dobro čuo 2 minuta? Savršeno. Savršeno. Idemo na Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kiša koja je tokom noći padala i koja je najavljena i za današnji dan, uslovljava mokre kolovoze, pa svim vozačima savjetujemo da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu. Obratite pažnju na oštećenje na kolovozu u vidu rupa ili kolotraga jer su slabo vidljiva, a predstavljaju opasnost u vožnji jer su ispunjena vodom. Saobraćaj ovog jutra umerenog intenziteta, a iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju više opreza za volanom i na deonicama na kojima usled radova došlo do izmjene u režimu odvijanja saobraćaja. Danas su zatvorene vozna i zaustavna traka na autoputu E75 između Bubanj Potoka i Transpeda u pravcu ka Nišu, a na delu kod Vrčina u toku izgradnja čelne naplatne stanice gde vozače očekuje nešto usporenija vožnja. Na magistrali kod Požege u satima pojačanog saobraćaja prolazi se usporeno sa mogućim zadržavanjima, jer je zatvorena leva kolovozna traka u smeru Užice-Čačak, a saobraćaj se odvija desnom trakom uz neizmenično propuštanje vozila. Radova ima i na putu između Topole i Rudnika, zatim od Čačka ka Kraljevu, a u toku je sanacija klizišta između Kraljeva i Kragujevca. Podsjećamo vozače i na radove preko mosta na Zapadnoj Moravi gde je na snazi obustava, a saobraćaj je preusmeren na gradske saobraćajnice grada Čačka,
kao i na radove i obustavu kod Petrijevske raskrsnice zbog koje je zatvoreno isključenje Vodanjka Smederevu. A danas ne dolazi do prekida saobraćaja na istočnom kraku koridora 10 na deonici između Čiflika i Staničenja. Prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra na našim graničnim prelazima prolazi se bez dužih zadržavanja, ali ipak podsjećamo da je stanje na graničnim prelazima relativno i vrlo često promenljivo. Mi podsjećamo sve učesnike u saobraćaju, posebno vozače, da će u narednim danima zbog sabora trubača u Guči biti pojačan saobraćaj na državnom putu prvog B reda koji vodi preko Ljiga i Gornjeg Milanovca ka Čačku, odnosno ka Guči. U cilju bezbednog i nesmetanog odvijanja saobraćaja, saobraćajna policija će pojačano kontrolisati vozače i saobraćaj na putevima ovog područja. A mi za kraj naravno savjetujemo da vozite opreznije i ne konzumirate alkohol dok vozite. A ukoliko vam zatrebi pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz Operativnog centra Automoto Saveza, a mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Dobro, imamo ovako, rekli smo 2 minuta do kraja ovog današnjeg druženja, toliko tačno. I sad ja kažem, gospodine Jakovo, ajmo u tom parlamentarnom maniru, imate 2 minuta za završnu reč. Pa da, evo, dovolili smo se, ne ležemo gledalce. Nikako. Pošto smo se u ovom studiju, jeli, u stvari Šešelj u studiju, ja telefonom, dogovorili da učestvujemo u završnici predsjedničkih izbora. Samo dakle, rekao, a ja ću pobediti. No, normalno, on će pobediti, on je pobednik, ja sam sportista, trkač. Vučić je potpuno pravo, kandidovat će se on, kandidovat će se ja, kandidovat će se 15-20 ljudi. Jer hoće? I nije to loše. Ja mislim da treba da bude pod uslovom da budu izbori, a da se ne desi prevara promjena Ustava i na brzinu izbori u parlamentu. Zašto? Jer mislim da je ovo posljednja prilika, izbori su prilika da građani dobiju razne opcije i da se opredele, uvek pobedi jedan, uži krug uđu dvojica i tu je svima Šešelj problem. Jeste. On nekako ispadne uvijek drugi, a ozbiljan je i političar, i igrač, i trgovac. Mnogo je skupo. Dakle, hoću kažem, kratko rečeno, vlada neka poče da radi svoj posao, treba je sve najbolje. Nemojte zameriti političarima i javnosti što će tražiti u budućim predsjedničkim izborima predsjednika korektiva vlade. I da će zapravo to biti vrlo interesantni izbori koji će, nažalost, imati ovo što smo gledali u parlamentu, ostrašćenosti kod nekih ljudi, ali građani će dobiti priliku da kažu da li hoće i dalje da žive u nervozi, u korupciji, kod političara koji nemaju šta drugo nego se dočepaju političkih funkcija, ili hoće da žive, da kažemo, evo, da kažemo, sa onima koji žive kao oni. Takve izbore je imala svaka država. Nemojte se porediti sa Amerikom, nemojte se porediti s Rusijom, to su carevine, ali porediti se sa Venezuelom, Peruom, Brazilom, sa manje razvijenim državama u susjedstvu, Makedonija, Hrvatska, i vidjet ćete da, naravno, stranke odlučuju sve, ali na kraju građani prelome. I evo, ja se nadam da od septembra, da se ne lažemo, kreću svi u kampanje, neki su već krenuli kao ovaj Saša Janković, ali dobro, kaže se u sportu, evo završamo ti, ja sportista, Šešelj pobednik, ko rano istrči na teren ima da pokisne, a neće znati da li se igra košarka ili fudbal. Jel tako? Tako je u policiji. Dragi gledalci, drage gledateljke pre svega, hvala što smo se danas družili, pljuckali kafu, boga mi ja, 2 stukoha, da nisam, ni uopšte ne znam više da li je to toliko, kažu neki, ima kontroverze oko toga, te korisne, te nije korisna, a meni prija. Prija mi zbog toga što ste tu vi, što je tu moj gost, naš gost, što smo uz tu kaficu lepo pročeskali. Pošte. Pa, sutra dolazi najverovatniji Milan Krkobabić od 10 do 11, verovatno. Nemojte me držati za reč, a sigurno dr. Vanja Milošević od 11 sati nastavimo našu misiju. Mogu da dodam, čime Krkobabić, znači sutra je novi dan. Pa ja baš to ne znam, ali najverovatnije, zato što su sada ove skupštine na prevedenje događanja, on je tamo ministar bez portfelja, ali ako ne bude, bit će sigurno jedan dan i on i neki još drugi. Hvala, prijatelj.